Čarobni pasulj. Nemamo hrane, a ni prebijene pare. Aj, Kirio, davno platili nismo. Al sam gladan, ja bih ribe malo. Ne gledaj u mene, ja sam nisko pao. Ja bih malo sena, ali ga više nema. Ja muvu nisam video 100 godina dugi. Ništa nam više nije ostalo. Šta ćemo sad? Imam ideju. Prodat ćemo kravu. Ima ideju da prodamo kravu. Koga? Mene? A, podneću ja to. Ona će to podneti. Vidi kako je lep ovaj pasulj, daću ti ga za kravu. Prodao si našu kravu za 3 zrna pasulja. Marš na spavanje, derište jedno dok se nisam razbesnela i ovim te isprašila. Laku noć, mama. Jao, vidi ovo! Jao! Ajoj! Jao! Šta valim, dečačiće? Hi, haj, ho, ljudski miris osjećam. Donesi mi moju kesu sa zlatnicima, moju harfu i moju kokicu. Sviraj! Snesi!
Ovde leži džin što je ocu ubit htede. Sad je pod zemljom, pa ga crv jede. Ispričajte nam priču koju smo voleli nekada davno, nekada davno, nekada davno, nekada davno.